smo na novoj knjizi. Šta to novo možemo očekivati, a da nismo uzeli? Ovo je dopunjeno i prošireno izdanje i zaista urađeno u luksuznom povezu. I sada knjiga bila je samo na trafikama, hiljade i hiljade komada su se prodale i nema ih više nigde. I sada su knjige ušle u knjižare, imate u svim lagunenim knjižarima, u vulkanovim knjižarima, znači može da se kupi knjiga. Jako je lepo je luksuznom pakovanju i preporučujem je zaista, ima dosta stvari iz kojih čovjek može da izvuče neku pouku. A osnovna pouka je da se iz kreditne konstituciju lako ulazi, a mnogo teško izlazi. Jer kad uđeš sve je bajno, sjajno, tu su se pareji, kafeji, Gucci torbice, putovanja, brodovi, jahte, sve je to glamur, ali kad izađeš, onda se već, kad hoćeš da izađeš, već si se uvalio u neku priču i već se pojavljuju neki opasni momci, makroji, već devojka koja je ušla u priču, ne može da izađe jer je počela da konzumira alkohol, navukla se na kokain. Retko ko može da ostane normalan ako mora da spava preko dnevno sa 10 muškaraca ili više. Tako da one ulaze faktički iz gluposti, radi shoppinga, da nešto sebi priušta, ajde kao sad ću samo sad. A poslije više, kad uđu, ne znaju ni zašto su to uradile. Jel one postaju zavisne od prostitucije? One postaju zavisne jer ne mogu ni da izađu. Ovo je lak je dinar, mislim lak relativno. Brza para. I onda sad ja pišem o elitnim prostitutkama. Elitne prostitutke se razlikuju od ovih drugih po tome što se one kriju iza atraktivnih zanimanja. Poput pevačica, glumica, voditeljka, advokatica, starleta, manekenka i tako, moda kreatorka i tako dalje. Znači, vi svi novinari znate uglavnom ko su, mislim, sve mali ovog grada, što rekao Željko Šašić, sve se zna, ali one se kriju iza tih zanimanja i nikad ne priznaju da se time bave. I zbog toga mnogi muškarci su spremni da plate tu razliku ceni i da plate tu njihovu popularnost. Jer verite, ne možete zamisliti koji broj muškaraca se pali na to da bude sa ribom s televizije. Da li vam se nekad desilo da vam neka starleta ili prostitutka zapravo preti ako objavite bilo što? Meni? Da. Ne. Zato što ja njih ne... Ne imenujete? Ne imenuje, naravno. Mislim, ja nisam tužila se to radi. I drugo, to nije krivično delo, to je samo prekršaj. Mislim, ja to ne bi nigde da ih vidim rekla. Mislim, to mene ne zanima. Ali ja prosto... Meni je prosto proučavam njihov život i način razmišljanja. Eto to, nema razloga da mi preti jer ja... sam lepo i sa njima, mislim, ja njih i razumijem i ne znam kako vam kažem, i ne osuđujem ih jer vi nikada ne znate šta je iza nečijeg života prethodilo da ona dođe dotle da prodaje svoje telo za novac. Nije to tako lako. Da li ste nekad pričali sa roditeljima prostitutki? Da li ste imali taj neki kontakt? Ne, nisam sa roditeljima. Ali ovo knjiga, istinita knjiga, ispovest prostitutke, mislim, elitne prostitutke, bivša pevačica koja živi sad u Americi, znači ja se s njom viđam redovno, pošto imam familiju u Americi, tako da... Naša srpska pevačica koja živi tamo. Da, srpska pevačica. Sa koliko godina se ulazi u prostitutku? Pa može da se uđe i sa mnogo mlad čovek, ali oni makro ih gledaju da ne bude maloletna, da ih ne bi posebno krivično delao sam za maloletnicu. Tako da ulaze i ranije, ne znam. Mislim, oni zaista gledaju ove reality učesnice i ove devojke sve što su izoperisane i to su im neki uzori, znate, vi kad vidi ona ima sad nove sise iz Turske, iz ovog, sad mači oči, izmišljaju neke gluposti, mislim, non stop. Ona i Tamara, dobro, ja ne znam da li ona, ne pričam to, ali recimo ona starleta Tamara, em je tela da umre i ponovo je radila operaciju na zadnjici, mislim, što mi je vam pameti. Znači, one postaju zavisnici od plastičnih operacija. A šta je ono što je neophodno da elitna prostitutka ima, šta je presudno da bude? Da li fizički, da li psihički? Pa, presudno je da ima želudac za to što, da to podnese, jer ne može svako
sebi priušti da spava sa, ne znam koliko muškaraca po dana. Mislim da je presudan taj želudac i ta bezobzirnost neka u glavi. A možda je presudno i očajanje, zavisi u kom stepenu se očajanje našlo. Ova devojka, njoj je počela da pada karijera, ona je bila sasvim normalna, bila u braku, muž je poginuo u saobraćajnoj nesreći i onda je ona, bila je sasvim normalna, ali je počela da pada karijera jer joj bivši menadžer je minirao svuda i ona je, njoj se namestio neki Turčin i kaže, evo da ti ja pomognem, da ti dam za novi spot, da napraviš novu pesmu i ona kao mislila šta će ostaviti velike pare i šta da uzmem, da ne uzmem, kao samo sat ću da bi malo, i to samo sat ću postane uvek. A da li ta žena o kojoj priča, mislim, o kojoj se radi u knjizi, ona zna naravno, ona vam je davala te informacije? Sve. Samo... Ona ne živi ovde i cena koju ona platila da više ne peva. I jednostavno se povukla, udala se tamo drugi put. Mislim, lepo živi, da se sa bogataše. Je li ima ona procenat od te knjige, od prodaje? Nema, nije to. Znači, nije ona je bila velikodušna. Pa. Dala je priču besplatno. Pa dobro, ona ne želi da se zna. Koja je najpotresnija priča koju ste čuli, zbog čega je neka devojka ušla u prostituciju? Pa... Najpotresnije su priče one kad nemaju bukvalno i kući šta da jedu i ne znam šta. Ima tih stvarno, to nisu ove koje ja opisujem, ove su malo besne i bezobrazne i neke od njih vole taj posao, znači to je ono što je. Ali kad neko zaista ili dete ne može da prehrani ili ovo i ono, to nekako i razumljivo onda, mislim, meni je to okej. Okay. A šta se dešava sa muškom elitnom prostitucijom? To, time se nisam bavila, stvarno. Znači, to nije razvijeno? Nije, moguće da ima dosta muškaraca kojima žene plaćaju, čujem do sada, ali ja to ne mogu ni da zamislim, mislim, ne, naravno ponekad da plati, ali sada da žena izražava muškarca, to mi je ružno, ne znam. Meni je ružno i... ne bih moglo njima da više ne inspirišu me, znači, ti takvi likovi. Ali ovi isto su zanimljivi, ovi bogataši koji mogu da nađu bilo koju, ali on voli da plati neku starletu. Je li to ponižavanje ženskog roda? Pa, šta znam, ponižavajući sam da posao je ponižavanje. Sad on nema nameru da nju ponižava, verovatno nije, sve ima raznih patoloških likova, ali on kad je došao na sastanak s elitnom, nije došao sa namerom da je ponižava. Osim ako nije, ima bolesti ikara za razlih. I oni čak mogu jako lepo da se ponašaju prema njima i da im daju i poklone van toga i da dešava se da se, ono što je tragično, dešava se da se ona zaljubi. U toku bavljanja, tu je postane drama. Kad se devojka zaljubi, bilo u klijenta je bilo u nekog trećeg, i onda se dešava drama, jer šta da kaže, on se konsultuje sa Macronom, da li da mu priznam ili da, ako mu priznam, ostavit ću me odmah, ako mu ne priznam, kad ta će još da me nahvate. I tu uglavnom mi pucaju te veze, ali se desi da devojka prizna i on nastavi sa njom. A da li misli dešava? Da je institucija u Srbiji treba da se legalizuje? A ja mislim da ne treba, ja nešto ne mogu da zamislim, samo nam još jaka kuća treba, mislim u Srbiji, pa da onako budemo kompletni, ali mislim da neće imati legalizacije nikakve veze sa elitnim prostitutkama, jer ona neće... One će dalje ostati po tim zanimanjima. Da, one će da ostanu... Jer proces će onda biti da smo ih ipak otkrili, pričali sa vremenom njima. Tako je, ona neće ni žive ni mrtve da se... Da li se Makroj i klijenti življavaju nad prostitutkama i na koji način? Kako da ne, ona nikad ne zna. E sad, one su malo zaštićenije, ta visoka prostitucija takozvana, one su malo zaštićenije, one uglavnom znaju, njihov Makro zna kod koga idu i obično isti traže iste devojke koje leže od iste devojke i ona zna uglavnom na čemu. Ali kad se desi da se pojavi neko nov, ona ne zna na čemu će da bude i dešavalo se da bude haos, da recimo on donese drogu, da dođe drogiran, da onda nju teraju, da je maltretiraju, da je, mislim, dešavalo se da je jedna devojka jedna pobegla iz hotela nekog. Tako da one zaista mogu da imaju vrlo neprijatne situacije od poniženja do
raznoraznih... Da li se dešavalo možda da su klijenti Erika prostitutke plaćeni samo za maženje, neke priče sam čuo? Da, da. Evo ja imam ovdje u knjigu, ova devojka mi je opisivala da je čovjek došao samo da plače. Eto, došao je na njeno krilo, stavio glavu na njeno krilo i bukvalno je ispričao svoj život i žalio se na ženu, na svoju tužnu sudbinu. I zaista neki ljudi samo žele da s nekim budu tako da mu se povere. A zbog čega se to svrstava u koš sa prostitutkama ako nemaju intimano? Pa dobro, on je došao pa platio. Mislim, on je platio da spava s njom. Mislim, što nije hteo, kaže ni kao ništa. Aha, ništa. Je pa to. Da. Jeste imali možda kontakt sa našim čuvanim Makom Mihajlom? Da, Mihajla poznajem i radila sam intervju sa njim. Mihajlo je jako zanimljiv čovjek i on je napisao dobru knjigu. Mm-hmm. Dobra mu ona knjiga i onako prilično je realno, mislim. Da li vam se negde preklapaju ličnosti koje on poznaje, koje su bile kod njega u katalogu? Ne preklapaju nam se, ali moja priča počinje onda kad je Ljilja iskurira, kad je izbio na skandal u Kuriru, kad je Ljilja iskurira nahvatala onu grupu prostitutke, to je bilo u Kajatu, i ova devojka u ovoj knjizi je trebalo da se nađe tu. Na tom spisku. Ona nije bila sa Mihajlom u kontaktu, znači on ju ne poznaje, ali je trebala da bude tu u tom društvu sa tim Turcima te večeri. Ona dobije neku dijareju, mislim da to bukvalno je spasa neka viša sila. I onda su one počele da se pojavljuju u novinama, ona pošto ima sina koji je kod uglednih ljudi svekra i svekrve njeni koji su jako poznati, ostao da živi u Kraljevu, ona je prekinula, htjela je da se izvrši samoubistvo tada. Mene zanima, malo pre ste istakli da u elitnom prostitucijom se bave i pevačice i pevači i svi oni. Kada će neko skupiti hrabrosti da objavi kompletan spisak svih tih ljudi koji se krivi za tih profesija? Nikad. A zbog čega? Pazi, ne možeš ti da objaviš, vi tačno znate, nema što da pričam, znam i ja. Znači, ja sam bila i učesnik realitnog programa i sve to, koje se devojke bave prostitucijom. Ali ti nemaš dokaze za to. I zašto bi se uvaljivao da te tuži? Jer oni će te dobiti na sudu, ti nemaš dokaze. I mislim, ja na kraju nisam tužila se, ja sam bila advokat nekad. Mislim, ne bi nikad bacila kamen ni na koga. On zna zašto to radi, svako ima pravo da svoj život upropasti ako hoće bilo šta. To je to. Hvala puno i neka je sa srećom. E, važi. E,